Dobri ljudi, dobro jutro. Kako ste mi? Jeste mi dobro? Znate šta? Ja sam mrtva žena, preumorna. Sinoć sam stigla iz Podgorice, to je bio četvrtak, a danas je petak, 9. jun. Znači ja sam sinoć stigla, večerala, prepakovala se, konačno lepo spavala na mom jastuku i evo smo Miloš i ja u kolima, idemo lagano za Ljubljano. Valjda će mi poslužiti sve što treba. Kako si inače, Miloš? Dobro. Si spavao ti? Jesu. Kad si bio zadnji put u Ljubljani? Kad smo bili pre 3 godine. Uglavnom, dobrodošli u novi video i ajmo lagano! Mi se vozimo, putujemo i razume se, gledamo i navijamo za Novaka koji trenutno igra polufinale Roland Garrosa protiv mlađenog Alcaraza. Jasno i Novak puta. Trenutno je 4. set, 4-0 za Novaka. Možda ga dobije? To je završeno. Ajmo, nole! Tako je, Miki! Idemo! Bravo, šampione! Mali, dobar si, sve super, bit ćeš najbolji, ali malo još mora se čeka jer... Nije olimpijada sledećeg godina. Nije olimpijada sledećeg godina. Je li to pauza za kafu, za cigaru, a? Dobro. Super ste kad vodite tamo. Hvala. E, evo, stigli smo u Zagreb i pravimo jednu kratku pauzu u Zagrebu. Da šta, odemo u moj omiljeni japanski restoran koji se zove Kako Teka. Jedva čekam. Ja inače u ovom restoranu godinama jedem isto. I evo, sad sam rekla i Milošu da uzme isto i jedemo isto i neću da isprobavam ništa novo. Eto tako. Ja ne znam šta je ovo, ali ovo je Bog sam napravio. Eto, i stvorio. Da nije ruska salata. Možda čak bi želela, možda da mi ove rolnice još nešto budu ono ku zatvor, ono posljednji obrok. Ti ovo nisi jeo pre? Jesam. Prelepo. Nema šta nisam jeo. Prelepo. Jako smo fino ručkali. Teka, hvala vam. Ajmo dalje u Ljubljanu. Trebalo rekao da snima. Ko je? Ja u teretani, pazi, treniram. Ona čekao? Kaže 10 minuta. Znam da ću ti parkirat ovdje, ajde ja izletim, nema smisla. Ono. Brzinski, sletim iz teretane, pazi, istuširam se i za 6 minuta dole. Znači, snimak treba da... Šta si radio? Zgibove ili? E, sutra ćeš sa mnom na trening pa ću vidjeti. Možeš zgib da uradiš? Ajde ga, sutra idemo na trening pa ću vidjeti. Ama pusti to ovo, ideš sutra sa mnom i okej. Okay. Ništa, znači sutra želim da Oču znam... Si, piješ nešto? Želim... Nije ga smršao, vidi ga ne. Ne, pije neke... Ne pije, majke. Kemije neke. Ajde, svi ću sutra na treningu ićeš, okej? Okay. Nemoj da bi me slagao da mi kažeš ko je koliko uradio. Ne, imamo Jomka još jednog sama koji trenira sve koliko. E, odlično, ajmo kotra. Ja hoću da se zna u ovoj fazi vaših treniranja ko može da uradi više... Čega? Evo, zglibova i... Zglibova. Zglibova. Zgibova i sklekova. Ajde. Eto. Ajmo, ajmo. Tu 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 tu. Slušaj, po njegovim potezima ja već znam da on ne zna navrati. Dobro. Tu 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 tu. Bukvalno ću od muškaraca da poludim. Konačno sam stigla. Šta želim da dam na znanje? Želim da dam na znanje da hotel u kojem se nalazim i spavam u Ljubljani svaki put od kada je otvoren, a zove se Intercontinental, je jedan od lepših hotela, ajmo reći u ovim ex-ju državama. Mali lagani room tour i idem da spavam. Šta je ovo? Dobrodošli u hotel Intercontinental Ljubljana. Srdačno vas pozdravljamo i... Nadamo se da ćete u potpunosti uživati u svakom trenutku svog boravka kod nas. Hvala vam što ste izabrali naš hotel i želimo vam ugodan boravak kod nas. Tuško Božić, General Manager. Hvala! Yeah, you're all that I think about. You know you got me
da se ne vidi. I obzirom da, jel te, kada radim i kada putujem, nemam nešto pretjerano vremena da uživam, jel te, u tim gradovima, kao što vi mislite da inače uživam, a onda mi ne preostaje ništa drugo da barem ovaj prostor u kojem boravim, a tu gdje se nalazim, bude po mojemu, što se kaže. Tako da, bye bye, see you later. Stravične bolove imam. Spazam cijele desne strane tijela, znači cijele desne strane. Popila sam 2 leka, sutra ujutru ću da vidim da li ima neki master, mada nisam sigurna ni da bi smio master sada nešto tu da prčka. Da bi mi trebao neki, možda gel koji nisam ponela. Naravno, ovo je sve zbog, nažalost, lošeg spavanja, ono pred 3 dana u Podgorici. Malo vode i nastavljam da spavam. Evo, ovo se zove hotel, razumete? Ovo je jedno od mojih omiljenih brendova kada je kozmetika u pitanju. I baš, recimo, i ovaj miris, što se kaže, Baldefrika. Nemam pojma, meni ovaj hotel stvarno ono, jedan od top 3 u Exiju, možda i u top 2. A što se mene tiče, ovaj dan može da se završava. Dobri ljudi, dobar vam dan. Trenutno je 12.32. Probudila sam se pre nekih pola sata. Spavala sam onako osrednje. Naravno, ponela sam svoj jastuk. Skuvala sam zeleni čaj. I verovali vi meni ili ne, meni je cijela jedna strana tijela potpuno ukočena. Tako da sam noće skumila i molila da dođe neko da me ove makici izmasira i namaže neku kremu i ako treba zalepi neke trake, čisto da uspem ovo danas da izguram do kraja, jer stravič, znači sve mi je pokočeno, sve ne mogu ništa. Ljubljana, dan 2, može da počne. Čekam sada da dođu za 40 minuta maseri, doktori, kiropraktičari da me oprave, jer moje rame je palo. Naravno, razume se, Miloš malo pogrešio i nije dobro razumeo ljude. Nikomu nije rekao da će doći u sobu da me oprave, nego moram se popraviti na 18. sprat, tako da evo letim na 18. sprat. Masirala me je Ruskinja, malo je to sad, malo je trenutno sve to lakše. Bože pomozi, molim te. Sredili su mi sobu, među vremena je Miloš donao razne Dolo Relax flastere koje ću sada da zalepim. Sad je 3:30, ja odoh da se istuširam, sva sam polomljena, da se istuširam. I da pojedem samo neku supicu lagano i odo na probu. Miloš i ja smo otišli na sprat 20, znači ovako, gospodo iz hotela Intercontinental. Situacija vam je sljedeća. Uprkos tome što tvrdim da vam je hotel strava, evo vam ga prvi ogromni minus. Kiks i ups. Ovako, na ovom spratu vam piše level 20, level 20 bar i restoran. I sada je 15 časova i nešto minuta. Vreme ručka, jel tako? E. I onda vi odete na vreme, za vreme ručka da nešto ručate. Konobar do duše jako ljubazan dođe i kaže, evo vam izvolite jelovnik. U jelovniku nema ništa. Ima tipa pršut i sir. I jedan možda sladoled ili neki dezert. Ja kažem, pa je li ovo restoran? On kaže, jeste. Pa ajde sad ja mogu da poručim nešto da jedem. Kaže, pa ovdje možete samo to ovdje. Ja kažem, čekaj, znači ovo je restoran koji ne služi ručak. Tako je, u pravu ste. Ja kažem, dobro, i šta ljudi u ovom hotelu jedu do 18 ili 20 h, dokad već? On kaže, pa ne jedu. Ili ovo imate sir i tu šunku i to. I kaže, ali možete da odete u sobu. U sobi imate room service. Ja kažem, a jel može to što je u room servisu da se ne vraćam u sobu da bi jela sad zatvorena u sobi, samo da se donese na ovaj sprat gdje vam je restoran koji služi za ručanje? Kaže, ne može. Tako da, to vam nije dobro, to vam uopšte nije dobro. Vratila sam se u sobu i evo sad ću da poručim nešto da pojedem u sobi. Ne, ništa onda, dajte samo taj losos file i salatu i neki taj truffle fries. Ne truffle fries, nego truffle mashed potato i to je to. Je. Za koliko će to biti otprilike? Jel me čujete? Aha, 20 minuta, super, odgovara, hvala puno, prijetno.
Eto ga, poručila sam u sobi ima. Dobar dan. Može da, izvolite. Može. Može. Evo ovako, šparaglu nećemo jesti, ali ribu hoćemo i deluje mi jako lepa. Ajmo da probamo ribi. Ribi. Lepo. Lepo. Probamo pire. Bombona, idem da jedem u miru ovaj put. Ja sam zaspala. Zaspala i probudila se. Si siguran da smiješ da voziš u budu, Miloše? Smijem. Dobro, idemo na probu. Brate, sve me zanima, ajde. Da li ste išli u teretanu? Jesmo. Dobro, i? Ko laže? Ti ili on? Ne znam što ti reku, nije loš, ali na benđu je tanak. Pa na čemu je dobar? Pa ovo je ostale stvari može da odradi, onako, nije loš. Nije loš? Ali na benđu je tanak. Tanak na benđu. Dobro. Onda se vadi kao ne radi on to i tako to. Aha, znači imate drugačiji trening? U stvari. Da, drugačiji trening. Razumem, dobro. Ali nije da ni u formu. Ne, okej, u formu. Dobro. Đole. Evo me super, upravo sam snimio video gdje ti se beskreno zahvaljujem. Ljubavi, ja ću danas da te slušam i da uživam, a posle toga na put. Ne, ti danas da mi otpevaš lepo, da odmori malo, da ti budeš pevo. Idem sad da stavim papilotne pa se vidimo poslije. Ljubavi, deća. Dobro, dakle, krećem lagano da se oblačim, da se spremam. Pred koncert obično slušam raznu muziku. Danas, evo u ovom trenutku se zalomio Halid Bešlić. Nekad je Queen, nekad je Mozart, nekad je razne neke stvari. Sad u ovom trenutku je to Halid Bešlić, to je što je. Do koncert ima još sat vremena. Biće ovo jedan dobar koncert. Budi uvijek srećna, hej ljubavi moja vječna, ljepota će možda proći nekada, ljubav naša nikada, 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 nikada. Moje godine, i ti, i ovo sve kompletno. Si radio zgibove? Zgibove? Kako ti zgibuješ, tebe sad uzeti ovdje gdje za tebe zgibove. Ja sam preko zgibove što ne radim radi kičme, ali nikakav problem nije, ja čujem noge ima nek ti. Kako ćemo se takmičiti Jack Daniels? Nikako, tu uspovjednik, čestitam. Evo, tu uspovjednik. Tu si, gledaj, 100% pobjednik. Ovo je animacija pred izlazak na binu, kako da izađem što raspoloženiji. Thank you.
ozbiljan koncert, ozbiljan Ljubljana. Hvala vam, hvala vam, hvala vam, hvala vam. Hvala vam! O, dobri narode, dobro jutro. Ja sam se istuširala, spakovala, spremna da krenem nazad za Beograd. Moram vam reći, ja sam sinoć lepo spavala. Moram reći da Intercontinental ima savršen dušek. Malkice mi je čak danas i rame lakše. Sinoć mi je bilo lepo. Vidim i po društvenim mrežama da ste i vi srećni i zadovoljni. Ja bih iskoristila priliku. Ja se zahvalim svim organizatorima, svim ljudima koji su pomogli da se koncert na Križankama realizuje. Nadam se da se vidimo nekada ponovo, ali malo brže. Ne moramo čekamo 5 godina koliko je prošlo od prethodnog koncerta. Ljubljana, thank you, hotel Intercontinental, thank you. Razmislite malo o onoj ponudi za vreme ručka. Hvala vam, bye. Mi smo za Beograd krenuli, idemo lagano kući. Miloš mi je spremio breakfast paket, tako da... A vidi ovo drugo. Koji drugi paket? Da, možda ti zanimljivo. Oh, nice! Ljudi, stigli smo kući, Novak vodi 2-0, nastavljamo da gledamo treći set kod kuće. Dolučko! E pa narode, ovo je bio jedan divan dan i najdivniji mogući način da završimo ovaj vlog. Hvala vam na gledanju, pozdrav za Ljubljanu, bravo Nole, I love you, like, share, sub, bye!